Posle 4 decenije, Tolstojev Rat i mir ponovo je izveden na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Zašto je veliki ruski klasik izazov i za reditelja i za glumce? I da li priča o ratu, ljubavi, o prijateljstvu, izneverenim očekivanjima može da se dočara na pozorišnoj sceni? Kako su se osjećali u koži članova porodice Bokonski, to pitamo glumce Zlatiju Ivanović i Danila Lončarevića, junake ove priče, i oni su moji gosti. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Jeste slegli utisci od sinoć? Od 30. Zapravo, 30. je bila premijera. 30. maja, da. 30. maja je, ja ne znam koji je datum. Danas je prvi, drugi. Ne znam koliko maja ima dana. Znam da je petak i tome se radujem i to mi je najvažnije. Dobro, kako je sve prošlo? Kako ste vi zadovoljni? Pa, mi smo zadovoljni. Stvarno smo imali jednu božanstvenu premijeru. Imali smo jedan onako izuzetno intenzivan rad na ovoj predstavi, s obzirom da je u pitanju Tolstoj, da je u pitanju roman od 1000 strana, i da smo imali rok od 2 meseca da uradimo ovu predstavu i da izađemo sa njom. I mislim da smo apsolutni heroji u tome, zato što smo na kraju napravili jednu sjajnu predstavu. Svi su bili na maksimalnom nivou zadatka, kompletna glumačka ekipa, svi saradnici. Tako da, zaista jedna veličanstvena predstava. I dobro, sad vi kažete, vi imali samo 2 meseca, mi čekali 40 godina da se vrati na daske koje život znače ova predstava. Vas dvoje igrate, ako se ne varam, brata i sestru, je li tako? Tako je. Predstava se uglavnom bavila mirom. I sad ja znam, i kad smo čitali kao obaveznu lektiru kada je trebalo da je čitamo u školi, mnogi su preskakali ovaj deo rata, svi smo nekako čekali kad će taj kraj, taj srećan završetak, sve ono što treba lepo da se desi. A kako ste vi pristupili? Šta je bilo vaše iščekivanje dok ste radili predstavu? Iščekivanje, pa mislim, ja sam ušao bez ikakvih očekivanja, ali zaloga je toliko ogroman da trebalo nam je neko vreme da svi zajedno vidimo zapravo o čemu želimo da govorimo, šta želimo da kažemo tom predstavom, i na kraju se kao glavna tema nametnula ljubav i taj mir. Eto, taj mir koji je zapravo uvek prisutan i sve prisutan, ali od kaosa koji nas okružuje, često zaboravimo da nam je tu na dohvat ruke dostupan. To se, na primjer, desi mom liku Andreju Bolkonskom u vreme najvećeg haosa u sred bitke u Austerlicu. On biva pogođen, pada na zemlju i on je prinuđen da pogleda u nebo zato što je ranjen i poluonesvešćen. I on shvata da je to nebo uvek tu, a da ga nikad ranije nije pogledao. I to je nekako, to je taj neki sukob toga što, tih briga, svakodnevnih naših briga, i eto tog mira koji je tu, samo treba da ga osvestimo. A ta specifičnost Tolstojeva, u čemu se ona ogleda? Je li to ono što je rekao i reditelj, da niko kao Tolstoj ne posmatra pitanje ljubavi, smrti, ljudske duše, smisla, života? Apsolutno, sve to što ste rekli. Mislim, on je toliko jedan veličanstveni pisac i uopšte taj, da kažem, klasik, to je jedno remek delo, taj roman Rat i mir, u njemu se apsolutno sve to obuhvata. I ljubav, i rat, i neko traganje za smislom unutarnjim, i šta je zapravo smisao života, da li je ljubav, da li je, ko smo mi uopšte u ovom svetu, sve je u tom romanu tako nekako veličanstveno. I dobro, sad Tolstoj kroz te konkretne bitke, on zapravo
govori o tim mapama, zapravo to su mape po koje se odigravaju sve ostale druge bitke u nama, neki drugi rat, neki drugi mir. Zapravo mi svi težimo da dođemo do tog mira, evo to si i ti pomenuo sam sada. Da li nam je zapravo taj mir sa samim sobom preduslov za sve ostalo, za razvoj, pa za ljubav, da otvorite dušu, za prijateljstvo, za sve ono što čini tu svakodnevicu zapravo pravim bogatstvom. Pa jeste, zapravo najteže je doći do tog nekog unutarnjeg mira, da čovjek bude... A što nam je danas teško da taj sklad sa sobom nađe u taj mir? Pa zato što samo nešto jurimo, žurimo, mislimo da je... da je smisao života u nekim drugim stvarima, u novcu, u nekim materijalnim stvarima, vrednostima, a zapravo je taj mir treba da se spozna unutar samog čoveka i zapravo toliko je jednostavno biti srećan. Porodica, deca, ljubav prema bližnjem, voleti, toko neke jednostavne stvari. Ali evo i u vremenu u kojem je on pisao, evo ti si sad sam rekao, znaš, kad je ranjen pa gledao video to nebo, video ga je, ono je tu sve vreme, ali on ga do tad nije video. Koliko je sad, ako uzmemo to i ovo sad o čemu smo pričali, koliko je ta razlika u vremenu? Zapravo, da li smo i tada bili opterećeni nekim drugim stvarima? Da, pa to su, mislim, to je... Tolstoj se bavi najsuštinskijim pitanjima, pitanjima na koje je nemoguće dati izričit odgovor. To su stvari, to su pitanje kao šta mi radimo na ovom svetu, šta je suština života, koji je moj poziv, šta je ljudsko poslanje. To su ta pitanja koja čovjek ne može da sazna nekim posrednim putem, već jedino može da ih spozna. I upravo kroz lik Andreja Bolkonskog, on prolazi strašnu golgotu na putu te spoznaje. On traži, a to je nešto za sva vremena i s tim se i mi danas suočavamo. On traži zadovoljenje tih nekih svojih želja, strasti, potreba u nekim materijalnim stvarima, stvarima koje mogu da se dohvate rukom. On traži potvrdu u slavi, u ljubavi drugih ljudi i tako dalje. I mora da prođe čitav taj jedan bolan proces, bolan put, da bi konačno shvatio da je zapravo samo čovjekoljublje i ljubav ono što čini ispunjenje, ljudsko ispunjenje, ispunjenje ljudske sudbine. A sve ovo drugo su neke stvari koje te zapravo odlače samo od toga, samo distrakcije. Napraviti toliku maglu da ne vidiš da je ono što te čini srećnim uhorog pred tobom. 2 mjeseca ste imali da pripremite predstavu, jako malo vremena, ali kako ste se pripremili? Jeste pročitali ponovo Rat i mir pre nego što ste krenuli da radite? Pa naravno, da, mislim. Je li bilo obavezno? Bilo. Ne mislim, je li bilo obavezno da vas je neko naterao to, nego je li vama bilo obavezno da sad prođete to? Pa meni je bilo apsolutno neophodno, je li toliko stvari se desi. Jesi ti dok si bio u školi preskakao ovaj deo rata, pa čitao ovo kao većina ljudi koji ja znam? U školi, da budem sasvim iskren, nisam uopšte čitao Rat i mir, zato što mi nismo imali, ja sam bio u ekonomskoj školi, mi nismo imali tad, nije nam bilo to obavezno, ali sam ja, nevjerovatno što sam ja prošlo leto sam čitao Rat i mir, pre nego što sam znao da će se uopšte raditi predstava, kamoli da ću igrati ja u toj predstavi, i tad sam čak izvlačio neke monologe Andreja Bolkonskog kao za vežbu, za mene, za moj glumački aparat i tako dalje. I eto, dešava mi se par mjeseci nakon toga da dobijem poziv za casting, pa poslije za ulogu koju sam najviše priželjkivao. Tako da pročitao sam, naravno, i više puta sam tu liniju mog lika morao da prođem, da vidim šta se sve njemu desi, a mu se desi stvarno mnogo toga. To je protok od 7 godina. I sad mi kad čitamo knjigu, to je jedan je doživljaj. Kada se radi predstava, to je potpuno nešto drugo. Koliko je bila teška adaptacija ovog romana? Pa najteže je bilo zapravo Boris, reditelj predstave, Boris Lješević i dramaturg Fedor Šili, koji je dramatizovao. Ja mislim da je za njih dvojicu bio najveći podvig i mislim da su oni na dramatizaciji samog romana radili pa neke 4 godine je rađeno. Da bi oni sveli to ogromno delo na nekih 100 i nešto strana dramatizacije spremne da se uradi pozorišna predstava od toga.
I osim vaših glumačkih bravura, ono što što je bilo dobro takođe i vredno svake hvale jesu i ti kostimi. Da, o tome su pričali svi. Ja znam nekoga ko je sigurno gledao, nemoj da se šetkaš tu iza scenografije, možeš slobodno da uđeš kod nas ovde. Siguran sam da si, jesi gledao predstavu? Kako? Kako? Pa što nisi ušao 15 minuta ranije da obaviš ovaj razgovor? Ja tek treba da pričaš o knjizi i o tome što je Tolstoj hteo da kaže. A do stvari, čekao sam na kraju da ti kažem koliko je lepo biti u publici. Bilo te večeri. I sad ću ti kažem moj prvi utisak. Sad svi daju, kao bila glumačke bravure, bilo sve ovako, i jeste bilo, to je tako. Puno su vežbali pa su to i uradili. Hoću ti kažem da je casting bio fenomenalan, da je jedna potpuno sveža postavka glumaca. Znaš ono kad kažu visoki kojele, zgodovi i tako dalje. Plemići. Oni izgledaju, znači momci izgledaju kao pravi plemići. Apsolutno, žene koje su bile prelepe i po ulogama koje su imale i po kostimima koje su iznele. Tako da sama postavka je bila stvarno vanredna i za uživanje. Čak i tih 3,5 sata. Što za mene kao pozorišnog konzumenta je dosta. Ali ako ima opravdanje, onda ima. Sada kad pitan, kako si ti izdržao 3,5 sata u pozorišnju? Znaš, stvarno sam uživao, ali ozbiljno. Od početka primaš jednu fascinaciju tom novom glumačkom postavkom koja je fenomenalna. Mladi glumci, pa čak njih dvojica koji i liče međusobno sa tim kovrđavom kosom. Nemanja Stamatović i Vučić Perović. Fantastično te emotivne lomove tog mladog plemića i na početku i na kraju. Donosi tako ti stvarno zasuze oči. Ti kažeš, Bože, oni ta Nataša Rostova, Nataša Rostova su stvarno kao jedan par iz bajke. I sve što smo videli jeste na nivou nacionalnog teatra. I vama, gospođice, svaka čast za taj odnos sa ocem gospodinom Krivokapićem, koji je potpuno posvećen, ali nekako u skladu sa onim žene koje se predaju i ceo svoj život posvete nekom drugom. Pa jeste. I to se čita i to se vidi. Zato što je to ona da bi se spasla, da ne bi otišla u nešto drugo. Boja sam što zašto zamišlja, nemoj da mi objašnjava. Imao je on svoj dođenje, nemojte zazvijeti. Čekala je ona ipak pravu priliku. Jeste, ona sve vreme čeka. Misli kao nećemo, a kad nam se zalome, nećeš, ko te pita. Oćeš takve emocije. Čeka, ali to je... Tako da se to ništa nije promenilo od vajkata pa do danas. Izglede, ste vi uživali, jeste, 100%? Ako nismo uživali... Pa čim si ti uživao tako gledajući, oni su još više uživali. Ja sam im uradio, spomenuo si kostime, moram da ti kažem... Bojana Nikitović, samo da kažem. Da, i ja sam odmah sam napisao. Famozna Bojana. Odmah sam napisao, rekao sam, znaš šta je, kad rade, ona je inače bila u konkurenciji za Oscara, za to što je radila u svetu. Nego kad pravite kostime za epohu, to ti ono izgleda kao bajadera, pa tu je na sceni, ne možeš nigde više. Ovi svi kostimi su iz epohe, ali svaki od tih i u kombinaciji sa onim farmerkama, ono sve, možeš da poneseš na ulici da ti bude apsolutno savremeni deo odeće. Tako da, stvarno... Kad je sledeći put? Evo, znači, PR je odradio posao. Mogu ja da... Mogu ja da spomenem celu glumačku ekipu? A ne, može, nemamo vremena. Čak sam ponela i pravila da nekog ne zaboravim. Ulazi Pjera, Hadži Nenad Maričić, Miodrag Krivokapić, Brik, Danilo Lončarević, moja malenkost, Zorana Bećić, Dušan Matejić, Bojana Stefanović, Teodora Dragićević u ulozi Nataše Rostove, Nemanja Stamatović, Nina Nešković, Slobodan Beštić, Kalina Kovačević, Petar Strugar, Vučić Perović i Nedim Nezirović. Napoleon. Napoleon. Kakav je bio Napoleon. Nakon malo ironičan, sarkastičan, pokvare. Ali vi, ali liči. Sa druge strane, stvarno, iz scene u scenu ti vidiš ove ljude koji su, vi ste i prirodni, lepi, nema tu šta. I nije ni bitno da li si lepa, ali samo te fasciniraju koliko su dobro upakovani. Kalina kad je izašla na onom... Kalina! Ajde, nas sedi Ljilja Blagović i čerka njena sedi, mi kažemo, svaka čast. Tako da je bilo divno. Dobro, drago mi, evo, čuli su i sad naši gledoci i siguran sam da je interesovanje sada još veće. Šta smo rekli, kada je sledeće izvođenje? Sledeće izvođenje je 8. juna, 14. juna i 24. juna. Imaćemo dva gostovanja u Budvi na Ohridu, u julu Budva. Ohrid nas čeka u avgustu mesecu.
Tako da, rasprodati smo. Ko nije za sebe, nije ni za drugog. A kad su vrane, onda, pošto znam da za vrane, također postoje interesovanje jednako i negde... I negde minutaže je 100% slično. Ja mislim da su sljedeće, ali ne bih da... Nema ni veze. Vidite vi šta... Ima sa sredinom juna, isto negde otprilike imaju još dve vrane. Vidite šta je čar, kada radiš emisiju koja ne kreće u ranim jutarnjim satima, kao moj kolega, on stiže svako veče i da izađe i da ide u pozorište, a ja od deset... Ja sam iz vremena... Od deset se gasim. Ja sam iz vremena korone plasirao tu ideju, od kad sam prestao da izlazim u diskoteke, idem u pozorište. Mislim da mi je pravo vreme. Jesmo druga raspomenuli? Jesmo, kako nismo. Kakav je mi iz one porodice pokvareni? Jesmo. Zlobnika. Hvala vam mnogo i evo sigurno ćemo gledati predstavu. Hvala i tebi što si uradio jedini PR. Kod nas danas je Irfan Mensur, pričamo o ovoj novi knjizi koja je sad bila promovisana u SKC-u, potom Kaja Žutić, potom ljudi iz predstave Snežna kraljica iz Malog pozorišta Duško Radović, tako da i mi nasiljamo sa glumom danas. Malo sporta, malo muzike, dok li tijena. Danas pozorišni dan. I ispeglat ćemo mi ovaj dan kako treba. Nemaš politiku danas. Kako? Nemaš politiku danas. Da ti kažem, ne bi je voleo nikad. A inače, nikada i nema politiku, samo imamo ovdje opšte stvari koje nas se tiču. Nažalost. Ja vam želim da uživate u... Čekaj da uđem u kadar da pokvarimo.